Vaš? Ma važi, nemoj brinete uopšte. Ma da, ma sve sam završio to. Ma da, znao sam kad počinje trenutak. Pa evo, Sanito me sad napravila glupost, vidjeli ste. Nemate problema, već sam ja to imao u planu i sve se skupio tu za pola sata već, pa da. Jeste. Imam 17 dronova u obliku komaraca, da ne primeti Miljana, pa da. Da. 24 letećih plovki. Da, ali nisu mutave plovke one, to su u obliku ljudi, samo uz pomoć vašeg onog patenta, na, ono, savi se na ruke pa leti, da. Samo kao plovke izgledaju, da. Da, imam 7 lažnih labudova. Da, koji trče po ledu. Pa da, pošto je jezero zaleđeno sad, da. Ne mogu da plivaju. Ali zato imam foke. Znači, foke sa bocama na leđima i one samo su ispod leda dole i gledaju, da. Ma nemate problema, pratimo svaki njen korak. Čak smo stavili buba švabe, neke veštačke kao bubice, one... Da, za prisluškivanje, pa da. Da. Ma da, ma nemate problema. Hvala vam puno na poverenju. Kao i svaki posao, vi znate da Željko to sve odradi kako treba. Važi. Ništa, uživajte vi na Maldivima, tamo nemoj da brinete uopšte. Važi. Pozdravite gospođu, prijetno. Evo, ljudi, poludeću. Znači, lepo ću poluditi. Da malo, malo da odmorim, kao 3-4 dana. Znati same šta je sve bilo. Miško, čuda, ajde kamioni, avioni, vozi, razvozi, tamo, radi, sve i svašta. Seli ovog, seli onog koji izađe iz zadruge. E, sad moram da vam kažem, sve što ste vi očekivali da će se desiti, a znate i na koga, na Zvezda, na Janu, da će tu biti nešto haosa. Doduše, jeste pojačano obezbeđenje, ali se stalno menjaju. Plašili se, plaše se ljudi. Realno se plaše malo Zvezdan. Imaju i zašto. Ostao samo jedan momak, njega možda poznate, onaj što je davio Kristijan, ako se sećate. Taj plavi jedan nabijeni, onako on je ostao, ovo se sve menja nedeljno samo. Op, dođe, kaže, ve, ja se plašim. Ode, zdravo, i onda ih menjaju. E sad, moj zadatak, evo vidite ja, žuti prsluk, imam zadatak da okupim momke. Specijalno obučene. Znači, padobranske jedinice, Niš, iz Legije stranaca, neke moje kolege, drugari, dobri, klub jedan MMA, neću sad reklamu nikakvu da dajem, ništa. Dogovor je, između šefa i mene, samo, i ja, bosa derventa, majko mila, ko nju da smiri, sad i ona je osetila sve da... Halo, dobar dan, tka boso. Jeste, Željko je na telefonu. Jeste. Jeste, jeste, jeste. Rekao mi još veliki šef, jeste. Bez brige, evo da vam kažem nešto. Znači, vaš sin je sad pod mojom kontrolom. Ne samo mojom, okupio sam ljude. Neće biti problema, neće biti štikle, neće biti noževa, neće biti ničega. To vam ja garantujem. Nemoj da brinete, nemoj da plačete, nemoj da brinete. Jeste situacija, vi znate Miljana kako je, jeste situacija malo zajebana, ali šta sad? Nema brige uopšte. Nema brige. Gledajte vi slobodno TV, gledajte vaše sina, ja vam kažem da neće biti problema. Ništa, nemoj da mi se zahvaljujete uopšte, to je moj posao. E, tako. Važi, kobosu, važi, ajde, prijetno, nemoj da brinete uopšte. Važi, prijetno. Kažem ženi, nemoj da brineš. Kako kažem ženi, majka? Kako da je kažem, nemoj da brineš? Opet vam kažem, preokreći se situacija uopšte. Taj strah što ste vi imali od Zvezdana, šta će da napravi Ani, nekome, šeta se, itd., itd., to nije ništa. Šta Miljana može da uradi Zoli? Mi smo radili razne analitike, papire imamo, znači od doktora, sve, za Miljaninu bolest.
Zato smo mi u pripravnosti. Ja i 174 čoveka pazimo na Zolu od sada. Od ove sekunde, videli ste malo pre, prvi okršaj sa Anitom. To je tek početak, to je limunada. Disneyland, ništa. A cirkus koji kreće, horori koji idu, tek predstoje. I opet vam kažem, zato smo mi ovde. Ja i moja ekipa, ja iz infosale, kamere svud redom. Svi pogledi upereni u nju, mada je ona nepredvidiva. Ništa od čvrstih predmeta. Jedu, viljuške se izbacuju noževi, imaju, ali od stiropora, ne može da jedu toplo, naravno, stiropor u toplo, pop, ništa. Kamenje je ono što zvezda hvatao baco po izlozima, ništa, sve od stiropora, sve lagani predmeti. Ali, nikad se ne zna Smiljano, šta može da uradi. Prozore, menjamo, nema više staklo. Stavlja se pleksigas, doviđenja prijatno. Biće opasno, pratite situaciju, ali ja mislim da ćemo ga sačuvati. Sama je napravila, ona i njena majka. Bebice tu, nebitan skroz. Zola, prva prilika da uhvati Anitu, a biće, vidjet ćete, ide nedelja ljubavi, da će biti Anita, mislim da hoće, ali bilo koja, znači, tu da Miljana vidi, bit će haosa. Zato smo mi tu. Pratite i dalje Svekoteljsku olimpijadu, znate sami, Žeks, sve što kaže pogodi. Ljubim vas puno, hvala na podršci, subscribe, like, zvonce i komentari što više. Ljubim vas, čao, ajde, moram da radim, labudovi tamo da ih hranim, ne znam šta već, i ove plovke, mutave, nemutave, i one mora da jedu nešto. Ćao, ljubim.